Šta si rekao? Ništa, zastrao sam, evo, ispravio sam se noćas, hoću da se vratim u Beograd, što je? Neću te zajebati, evo, kunem ti se. Uviđi. Zasereš li još jedno? Lično ću te, nemoj se smijat dok ti govorim. Neću. Lično ću te javrnu zabar. Zauvijek. Jesi me razumio? Vasilije Đurašinović! O, gdje si, Serpiko? Što je bilo, Švrću? Ajde, što je bilo? Jeste već ovde? Hteo bih da vam postavim par pitanja. Pa ja bih htio da te šutne nogom u stomak da povratiš govnu, eto to. To je legalno sve. Imam papire ispod sica. Što je bilo? Što je? Ona dva odela u Nemanjima. Bili su u komisiji za prodaju državnog zemljišta. Izgleda su se zamirali nekim zajebanim ljudima. Ne znam, jeste čuli nešto o tome? Bježi, Maksi, ajde. Dobro je, bre, dobro je. Šta ćemo s ovim gore? Crvenim? Znaš što ga zovu Crveni? A okle. Vele da je za vrijeme Drugog svjetskog rata upao neko selo puno ustaša. Sve živo što je naša poklaje. Djecu, žene, ništa živo ostavio nije. Tri dana je vele potok teka Crvena. I još teče. A ovo završavaj. Živeli. Centoani, stoani. 100 godina. 100 godina. Centoani. 100 godina, centoani. Che vivi centoani. Dillo a lui. 50. Mrš da te ne vidim ođe više. Mrš. Nismo završili, samo da znaš. Nismo završili, kad te vidim sljedeći put mrtav si, jesi me razumio? Mogao sam ti bugare dat, budalo jedna. Sad ću ti kurac dat. Mrš da te ne vidim ođe više. Paš će jedno. Papo, govnu. Skuzit će se. Bravo. Bravo, a? Ako si dovolj, dobro. No, moram sam to da odradim, razumiješ? A ne sviđa mi se, razumiješ? A? Kaže, ne volim to. Lutko moje, jesi li ti otac? Jesi. Maš li familiju, ženu? Imaš. Ajde, malo odmori jedan dan, odi, pođi s njima. Budi otac malo onoj djeci, budi muž onoj ženi. Ne sviđa mi se, razumiješ? Nemoj, voli mene, kura, šta se tebe sviđa? Otkazat ćeš avion? I otkazat ćeš tovar. Jedino tako nećemo ima problem. Dogovoreno. Otkazujem sve. Nema aviona, nema Bolivije. Jesi ti to zajebavaš? Ne, ozbiljna sam. Otkazat ćemo naše planove. A njemu ćemo uzeti sve što ima. Polako, bre, Dimitri, polako. Njegova ruta je već razrađena. Što bi se zajebavili za Boliviju? Kako misliš što da učiniš? Jednostavno ću ti uzmem sve. Polako ćemo, ja? Stvarno imate sreće. Što ste se urodili sa takvom jednom porodicom. A naročito s gospodinom Mirkom. Mnogima se našao. Pa eto, čak i meni. On je veliki gospodin. Ko ima sreće, oca li ti jebe? Ko ima sreće? Ja da budem srećan, oca ti... Nećeš ni sad! Marija. Si zaboravio zašto si došao ovdje, jeli? Nijesam zaboravio, nego sam se predomislio. A zašto si se predomislio? Zato što sam pio tako. Ne sjećam se kad sam s tobom uradio nešto što sam ti. No sve što moram, a jer moram, Vasilije Đurašinović, nevala ne moram ni... Pa vidi, Vasilije Đurašinović, ima li čovjeka koji kad čuje to usrano ime, prvo ne pomisli na mojeg oca, jeli? Molim? Tako, sa mnom. Ja vjerujem da je ta roba moja, kašto i jesti. Kako tvoja? Ne, mi je kako tvoja? I mi smo bili unutra. Kad njega ne bude, ostajemo mi i ti. Mali ste vi krokodili za ovu moju baru. Siguran da je bara tvoja. Pa čija je, oči moje? Pa ne znam kako ti kažem. Nešto mi se ova bara crveni. Sutra sljedeće. U moju zemlju, u moj posao. Hoću sve da ih pobiješ. Avion u vazduh da im digneš. Evo čak ne ste pokušali da me slaže nešto. Što smo rekli za treći put? Tri korne. Penal. Razumijem. Pa sam stio da kažem, obično nastupar ja. Kada je mene problem da pozovem crvenoga? A?
I s druge strane, šta mene briga, šta Crveni meni ima da kaže? Šta su oni nama rekli? Da ne činimo ništa. A šta smo mi učinjeli? Sve. I, vizi nas sad. Jaki smo, Sparta. Jači smo ono što pojmit možeš. A uzet ćemo im svima sve. Astrik, kakvi su Italijani, imaju stila, brate, ludilo. E, mrš po auto. Hoću. Odmah ovoga sekunda idi hoću, po auto. Hoću, evo. A mamu ran ti neću biti od koriste. Nećeš nikako. Ej. Idem sam. Što to pričam? Idem sam. Alo. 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 Neka ti. Ne prdi. Alo. Slušaj. Ja govorim, ti trepćeš, razumiješ? Idem sam. Nije se ja budala, nije se ja mozak popio, brate mili. Ti misliš da te ja ne bi vodio da mogu. No moram sam to da odradim, razumiješ? Ti si dobro razmišljio. Jesam. Ja barem znam da razmišljam za razliku od ovoga. Šta si rekao, ocal ti? Viđeli kako me udari na kvarno, čini ništa ništa. Što se tiče klackalice, znam kako da uspostavim ravnotežu. Govno jedno malo, jebaću ti mater za ovo. Jedan treba da bude. Samo jedan, sedne na sredinu i eto, rešen je problem. Zapamtit ćeš ti sad ko je Vajo Đurašinović. Gotovo! Gotovo! Gotovo. Ti ovo meni? Nemoj ovo molit. I neće ti ovo ovako proći, da znaš. Neće. I ti, mali, zapamtit ćeš me. Zapamtit ćeš ti ko je Vajo. Pobit ću ti svu familiju života.